Das ist denn? Das ist doch wieder Sieger. Чик с газы колой. Станеме сад вози у колица, ако умремо, имамо забележено. Ако нас гази нека кола. Фортнейт тирало. Jebote, to pati kola! Jebeš kola, pati kola! Jebote otac. Sve kaj bez stari. Pazi kola, jebote otac. Aj, me malo preskaj polo. Čučka me mnuta. Jebote otac. Če mi stane telefon, če vas ubijem. Ajme! Jebete usta! Kola, jebem sve. Tamo skazi se na teško. Za bolje nisi, ej, Toni. Kazi. Zatirao sam tebe. Šta imaš da kažeš? Ja sam ih pobjedio. Upsao sam. Mora da si ima Sonicom. It was at this moment that he knew. He fucked up. Begaj, begaj. E, nećeš da se. Ja ću uđem tu, ja ću uđem tu. Ne možda uđem. Ja mogu uđem. Ja mogu uđem. Ja ne mogu uđem kako si ti uđeš. Lagano, ja sam ušao na govno. Na govno? Uzet ću mi. Aj, aj, vozi. Aj na leti! Aj na leti! Aj na leti! Aj na leti! Evo ja ću ugoram nekog, ej! Mene! Al nemoj ispustiš mobil, ni jebat ću tu. Izvini! Zavol se izvrti. Mora držiš tu. Šta ja? Ne mogu više mutirao mi malo glas. Pa sam tad mogu kad se ne bih. Pokušaj, pokušaj. Aj, pa dobro. Drkamo se. Ja idem i ovako. Limenko. Fuck with you! Dobro govor. Dobro, jak si! Jebać! Ja držim tvoj telefon! Šta sam ja uradio? Pa ti si me gurao. Jedi gom. Pa nisi gurao. Epic save.
Ti moraš da budeš da bi uživo moj kar. Moji kontroliš je bila 5 kila. 5 kila. 5 kila. Bravo, zvijem na ovu kontrolišem ovu budalu. Evo budalu. A ne moj kroz Šta ne mogu tebi da vozim? Zaberaaa! Mi se menjamo. Menjamo se, sad ono gore. Na. Jedan odande, drugi odavde i onda ih pustimo. Ajde, ajde, ajde. I onda se mi udaje. Moju krug. Neki da ga. A gdje pustilo? On volija da bi se Ne dozvoljamo slikanje ovdje. Evo, kako da vozimo tamo? Da baću vam kre. Zašto? Aj se to poskinjamo. Debili, Jure, kamion. Kako mi reče da je? Diga, diga. Kakav debil, bro. Kamion, Juri. Još gori. Ne, ne. Nemoj, nemoj. Šta radi ona igra? Skr, skr! Kakav debil. Šalim se. Skr, šalim se. To je dobro, samo ne ulici i kola. I trotoari, trotoari, bandere, i druga kolica. Samo beton. Ti zasnimi. Testim džubi sam. Džanko, ah shit, here we go again. Ah shit, here we go again. Pada vlada, pada vlada. Pada, Aleksin, čao. Čekaj, Pijem tamo kuću. Kompjuter zapalio mi kuću. Gotovo. Koliko mi je fed lupica? Ja ću da gde i onda se kucam. Sad će sjeve, sad će uskat. Hristos vas kreše. Hristos vas kreše. To nije gej. Ajmo. Ajde. Ajde, da gustiramo ovo za časko. Ajde. Ah, oh, shit. Give me go again. Ne. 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 Jebem vas nisam. Nisam ja kula. Nijem. Ja sam slavije. Ignore. Da. Ajde,
Jednom gorljivo ko... Ja. Ne! A, me gurno! Jebem ti oca! Audi, begaj! Pa ne tamo! Ne tamo! Bolje Audi da te zgasi! Beži, be! Nego pijem! E, bilo! A me rekao da ne pravimo žetko loše! Jebač ti sve! Pa nemoj ovdje da se guramo ispred izlaze, jebač! Nemoj ovdje ispred izlaze, jebač ti sve! Ne! Ne! Ja neću više, držu kurac. Neću više, sad. Jednom gurneš, polako. Da, da se zagrejem, pošto ne znam kakav je osjećaj udarca. Dobre, dobro! Da sam već žaj perto. Če se sa to te ukoli. Jednom polako, znači, nema jako. Neću ga. Jeba ću vam sve. Odarili ste se zbrade, to je djesto. Ali koliko bolelo, majko, ujebe. Tema noge. Da ti dam savjet, stavi noge ovako. Eto, to. Ali uopće si ne klizi. Ma jok, ben. Jebali smo ih, vati. Pazi taksi, pazi taksi. Nismo. A ovdje može... A možda malo. Ma gdje nismo? To se na unutra gure. Bukvalno. Jebi ga više, se ne gura na unutra. Toni jebem ti, mati. Ajde, druga. Nemo to. Toni, ali ga zavalio. Toni, šta ima da kažeš? Ja. Darko, si vidio, ali ga Toni gurno. Gle. Toni, ti si ga gurno ko da ga... Toni, ti se... Toni, ti si ga gurno ko da ga hoće ubiješ, jebote, otec. On nisam ni ja popustio. Ma ne! Čekaj ovako, daj ga da vidim. A ne može, ovo se sjetim. Da, ovo neću sklapati, što sam nisam ja uradio. Čim se sam ja. Ti si sedeo? Čim se sam ja. Ajde idemo, ljudi. Zosno. Zove neke, ovaj. Aši, ne skini to! Evo ga! To je to što se tiče ovog klipa. Zik je tišao da Kenja, nemoj. Nemoj. Zik je tišao da Kenja. Tako da smo tu nas trojica. Vratili smo se iz tempo. Slučajno, moga mi. To je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Jebimo susta.